Prigodnom predstavom deca predškolske ustanove Čika Jova Zmaj obeležili slavu ustanove. Kako se zoveš? Srna. Znaš ko je danas dan? Sveta Petka. Kako se zoveš? Ana. Danas je slava vrtića, tako? Kako da. Se zove? Ana. Kako se zove slava? Sveta Petka. Ljubav je nešto sveto u našem životu. Ljubav je nešto ogromno što čini večnu lepotu. Ljubav je nešto trajno što večno živi u nama. Sveta Petka ne čeka poziv, već uvek dođe sama. I znajte, svako ko za nju u sebi mrve ljubavi ima, ona mu sigurno daje mira da njegovo srce niko ne dira. Tiho, tiho pada list na listom žut, pokrio je stase ceste šumski put.